sa žestok okršaj. Dalila besna kao ris nasrnula na Minu. Mina Vrbaški je sa voditeljem Milanom Miloševićem u Beloj kući. Ona je došla da bi za drugarima podelila novogodišnje poklone. Dalila Dragojević je upala u Belu kuću i odmah napala Minu. Vidim, pokloni se dela, što nisi meni donela poklon, pitala je Dalila. Bila si nevaljala, rekla je Mina, a što nisi donela sve poklone koje si mi ukrala u trećoj sezoni? Klošarko jedna, vikala je Dalila. Sve najbolje, poručila je Mina. Sljedeći poklon je bio za Stefana Karića. Drago mi je što sam video svoju porodicu i devojku, hvala im na ovim stvarima, oduševljen sam, rekao je Stefan.